Prelazimo na centralnu temu jutarnjeg programa. Mladić Miloš, koji ima 23 godine, pronađen je obešen o dalekovod u Bjeljini, a policija je, zahvaljujući oproštenom pismu, utvrdila da iza svega toga stoji njegova devojka Marija. Verovali ili ne? Ovo je vrlo jedna tragično interesantna priča. Ona je od avgusta do oktobra ove godine na Instagram profilu otvorila lažan profil, predstavljajući se da je lokalni mafijaš iz Bjeljine, za koje je znala da se njen dečko Miloš boji i pribojava. Ucenjivala ga je, tražila mu je 5000 evra i mladić je čak podigao novac u banci da bi tom fiktivnom mafijašu sa Instagrama plaćao reket. Čak taj mladić nije imao ni dug. Na kraju se mladić ubio, a policija je ušla u trag da iza Instagram profila uopšte ne stoji taj lokalni mafijaš, nego devojka s kojom se zabavljao sada već pokojni Miloš. Ali to nije jedini slučaj. On je samo bio kidač da ovu temu stavim za naš okrugli sto u Vikend jutru na Happy-u, a to je i nedavan slučaj da je samoubistvo izvršio i pevač Dragiša Mitić Gile iz estradnih krugova, koji je dugovao novac kamatašima i zelenašima. A ne treba zaboraviti slučaj novinarke, sada pokojne novinarke Dragane Tripić, koja je izvršila samoubistvo zbog duga banci, zbog kamata koje nije mogla da poplaća. Ovoga jutra sa nama su Zorica Marković. Zorice, dobro jutro. Dobro. Ja bih da ti čestitam rođendan. Hvala puno. Znam da je danas, da te poljubim. U stvari, nećemo se ljubiti. Hvala. Si mi živa i zdrava, 100 godina. Hvala puno. I da podeliš, naravno, popi šampanja sa sebi dobrim osobama. Hoću, hvala puno. Želim ti puno uspeha, zdravlja, pre svega tebi i tvojoj porodici. Hvala puno, hvala što si se setila. Hasan Dudić, ovoga jutra. Hasane, dobro jutro. Dobro jutro i srećan ti rođendan. Ne treba mi ništa. Došli ste, to je sasvim dovoljno. Ja moram ispoštiti da sam znao ja bih. I Jovan Marić. Pa sad ja isto moram da se pridružim tome, ali ja ću reći nešto u svom stilu. Ne. Ja neću pitati za godine, ali ću reći. Može slobodno. Neću. Najlepše godine žene su onih 15 godina od 25. do 30. Jel' tako? Pa vi sad ti 15 godina. Naravno. Da. Pa sad vi ste negde u to. Jeste, u tih 15 godina. Ja smatram da žena kada dobija s godinama postaje mudrija i iskusnija i da postaje tek prava uticajna žena od 40. Tako da ja volim što dobijam sa godinama. Nemojte me vući za jezik, Dučić divno kaže sa godinama, mislimo smo mudri, a mi smo zapravo samo tužni, ali nećemo to sada. U stvari možemo, evo... Profesore, odmah moram da ne slušajte, ama ljubičasta boja je... To je papska boja, to je nešto uzvišeno. To izaziva strahopoštovanje. Tek da znate prema papi, znate šta je papa i tako dalje. Stvarno, ljubičasta boja. To je jedna od mojih omiljenih pored crvene. Ljubičasta. Hvala, Zorice. Iako se o bojama... Ima teza boja, ali boje su... Ne može se diskutovati o bojama. To je čudo jedno. Ali možemo da diskutujemo o ovome što se svakodnevno dešava i što je tragično. Odlično. Tu ste stavili tu ozbiljnu temu. Pa zato što svaki dan čitamo... Samoubistvo je nešto što ja neću reći da volim taman posla, ali to je jedina ozbiljna stvar u psihijatriji i to je moja uža oblast, ako reći. Svi me percipiraju kao nekakvog seksologa, a ja najviše radio o samoubistvima, o depresijama i tako dalje, jer je to jedini susret psihijatra sa smrću. Od duševne bolesti se ne umire, od šizofrenije, paranoje, anksioznosti i tako dalje. Jedini susret nas sa smrti pacijenta je samoubistvo. I to je najdramatičnija stvar u psihijatriji. Pričat ćemo o tome. Zorice, vi si poznavala Gileta? Pa, poznavala sam površno. Dobro. I bila sam zaista u šoku kad sam to čula, iznenađena, jer i generalno, mislim, ima dosta i kolega i muzičara koji, nažalost, zbog dugova i kocke završe kako završe, ali smatram da uvijek ima neko rešenje, da ne treba sebi oduzeti život. Ili, ako već unapred ne razmišljamo o tome, da se čovjek u životu pokrije koliko je organ dug, zna svoje mogućnosti, zna svoje namere i tako dalje, ne ulaziti u to. Nažalost, živimo tu gde živimo, gde je to jako prisutno, ne samo u nestradnom, da kažem, nebu, nego imala sam
10 godina restoran, tako da... A si nekad ušla u iskušenje da duguješ novac ili da duguješ novac ili da jednostavno nemaš dovoljno pa da padneš u iskušenje da tražiš od nekoga da pozajmiš? Pa ja život doživljavam i uopšte moj posao. Bavila sam se sa nekoliko poslova. Ja nikad jedan posao ne radim. Radim 3-4 u isto vreme. I to nekako doživljavamo kao EKG život. Usponi i padovi. Da, tako to mi nekako slika života. Ne mogu nego svaku čoveka. Sad nisam imala prilike nikada što se tiče kamataša, mada su novine pisale da su meni kamataši uzeli kuću. Su pisali? Da, ja dugujem. Da, da, da. Pisali su. Pa dobro, pišu kao i milion drugih laži. Mene to naravno nije dotaklo, jer to je čista laž, neistina. Ali sam bila dosta puta u prilici, na primjer, kad sam kupovala prvu kuću, pa ne znam, fali novca, ne možemo nikada na jedno mesto ostaviti, jer nekretnine su u Beogradu skupe, ne mislim na ovu kuću, nego na prvu kuću, to je bilo pre 20 godina. Poznajem im od prijatelja i ljudi koje poznajem i vratim. Znači, održim reč, nisu to neke sume koje ja ne mogu. Znači, procenim, razmislim, jako mi je žao što dolazi do ovoga. Ovo bijeljenje što se desilo, to je zaista, zaista, ja ne znam... Eto, da ljudi, makar ne znam, da jedan mlad život koga više nema, bude primjer da ne verujemo svakom na tim društvenim mrežama. Znači, ne možda veruješ ni s nekim s kim deliš emocije. Tačno. Možda veruješ više nikom. Mi živimo u jako loše vremeni u okruženju. Nikom više čovjek ne može da veruje. Nikom više ne može čovjek da veruje. Zamisli devojku koja je to da napravi je tako. Evo, ja ću da se uključim. Da se predstavi kao mafijaš. Upravo to. I da ubije sobstvenog dečka. To je ova priča iz Bjeljine, što je bila okidač za temu. To je za mene monstro. Ja ne znam kolike su te kazne. Ja bi to za doživotno robila. Nažalost, 8 godina zatvora je samo preti. Samo? Samo. Samo 8. Ja sam htela kažem to na temu duga. Dug je zao drug. Tako su nas učili u mladosti i to je zaista tako. Međutim, kad je reč o ovom nesrećnom događaju, ja sam inače iz Bjeljine, to je isto interesantno možda. Šta je tu zanimljivo? Okolina je morala da prepozna, po mom shvatanju, da je on u nekom problemu. I to je jako važno prepoznati rizik. Taj neko mora malo da se otvori, da nešto kaže. Pa je onda taj neko možda, kome je on rekao, to neozbiljno shvatio. I onda... Da, rekao devojci. Da, pogrešno osobe. Ali je mogao još nekom članu porodice, prijatelju, ima neke drugare, ima nešto, verovatno. E to je jako važno prepoznati muku nekoga. Jer poslije toga ljudi imaju osjećanje krivice. To je glavni problem. Osjećanje krivice što u datom trenutku nisu reagovali, mi to zovemo u psihijatriji apel fenomen. Taj neko se sigurno nekome žali, požali za neki svoj problem i konflikt. A onda procena rizika od samoubistva. To je od impulsivnosti, pa do evo stresa, novčanog duga, problema, pa do alkoholizma, droge. Sve su to rizici, a naravno ono što smanjuje je religioznost. Što smanjuje rizik od samoubistva je religioznost. Religiozne osobe jasno shvataju da je Bog stvoritelj života, on jedin ima prava da uzme i tako dalje život. Očigledno tu nije bilo emocije, on je dečko bio klasično tipovan. Tipovan. Od strane... Te devojke, naravno. Ali ako je neko gubio glavu zbog žene i zbog kocke, to je svakako Hasan Dudić. Hasane? Mnoge žene su kroz moj život prošle, pa i glave su mi došle, ali to je sasvim normalno. Ko ne voli žene, taj ne voli ni život. Da li je tačno, Hasane, da si zbog kocke i nekih žena izgubio nekoliko kuća i završio da živiš u hotelu Slavija? Jeste, ali ja nikad nisam bio... Što kaže ljudi na ulici, ja sam imao jedno, mogu s tobom da kažem, svoju neko bogatstvo. Imao sam dve kuće u Šapcu, imao sam dva lokala, u stvari tri lokala. Normalno, kad je ovo vreme zlo pošlo, ja sam prodao to, ali ja sam živao život kako meni odgovara i za ništa mi nije žao. To je ono što je malo prekažinovana, znači nije se čovek daleko bilo ubio. Nego jednostavno ide dalje, borba. Ali si dugovao nekada kamataša? Pa ja sam upoznao, ja sam čitav život po hotelima od sve 13. godine. Ja sam imao priliku da upoznam sve ljude svih kalibara, kako bih rekao, i dobrih i loših. Ima, na primjer, pravi mangup. Pa pravi mangup je gospodin. A ima ovih koji hoće da budu, koji imaju neki dinar i
ostanu puni sebe šištavci. I šta se događa? Oni čekaju u kockarnici kad neko izgubi pare i oni čekaju žrtve i onda oni dođu u razredu, šta ovo? I onda mu odcepe, daju 5.000 ili 2.000, sutra da vrati 4.000, ako da 2.000. Ili 5, da vrati 8 ili tako. Znači, a ima ljudi koji su okej, ti koji, to se kaže, prodaju novac. I koji su, imaju tolerancije. A ima, ako mu zakasniš, kao, znaš, izmislili su foru, ako ne doneseš, malte ne, u 12, on ti da uveče, na primjer, te pare, negdje u 11, 12 noću, i kao su taj dan, ne doneseš mu do podne, on dolazi ti kući, glumi mangupa, hoće da ti bije porodicu. Ja takvi znam koji se mnogo silili i dođu ljudi, trpe, kad mu dođu u kuću, sačke da uzmem pare, uzmem pušku ili pištolj, tap i ubije ga. Bilo je, ja sam svašta se nagledao i svašta video kroz ovaj moj život. Na to temu ja sam veštačio jednog narkomana koji je ubio svoga dilera. Isto tako, diler mu je stalno tražio više, pa novac, pa droga, pa i tako dalje. Na kraju ovo me prekipelo i... Pa sećate li se slučaja od pre nekoliko meseci, radili smo ga u Vikend jutru, Guto, kada su upravo dužnici žicom udavili svog zelenaša u stanu, je pronađen leš čoveka koji je žicom zadavljen. Ispostavilo se da su to radila dva čoveka koja su njemu dugovala novac zato što je vršio pritisak na njih, maltretirao ih i onda su se oni skupili, došli i ubili zelenaša. Većina od njih su kao da ih jedna majka rodila. Tih šištavaca, što kaže Zorka. Šta to znači? Osobenost? Kao da ih, ma isto sve narav imaju. Od njih 100%, 80%. A ima i finih ljudi. To su, već ovako, kako bi nazvao, veći... Dakle, oni su gošternici. Biznismeni gospoda za te. I onda oni ti daju novac, ako mu kasniš par dana, nema problema, daćeš nikakav tolerancija. Dobro, u svetlu ove akcije koju je objavio i predsjednik Republike i taj vid kriminala, bit će sigurno na meti borbe. Treba da bude, na primjer. Ima mnogi koji se predstavljaju kao da su na nekim funkcijama dobri pa daju na kamatu. Čak i žena ima koji daju na kamatu. Stvarno? Ja ću to jednog dana sve da iznesem. Koje mnogo traže i pretiskaju i vrlo neugodno se ponašaju. Pa one su, ima i advokatica, ima i svakakvih gazdarica, kafana, ima svakog miljeja. Tako da žene zelenaše. Bože, meni najbolje u reality izgleda. Najbolje u reality, najbezbednije. E, u reality niko ništa, nema probleme. A sve ime plaćeno. A nema ni korone. Nema ni korone, je stvarno... Dok smo stigli stvarno kad je reality najbolje. I plus se pare tamo ima stvarno. O, gospode, pa ne, realno. Realno. Dakle, i žene kamataši postoje. Ja sam se nagledao da mi trebalo jedno 3 dana emisija da traje da ispričam. I u Sarajevu, i Nemačkoj, i u Austriji, i gdje sam živeo, u Beogradu, u Šapcu, u hotelima, kad nekad bile kockarnice. Šta ljudi rade, šta čekaju, kako, to je strašno. A pretpostavljam da ovo u inostranstvu, to su opet bili naši, verovatno. Pa naravno, oni čekaju kad ti dobiješ, ili ti opet pare. Bilo i to. Ja sam opisivao... Ako ko znam sve, malo je, da ne budem, ja sam baš... u moju ludu glavu sve upio. Da, kasan je bio. Prošao sam sve. Sa svim kalibrima ljudi sam se družio i ja nisam mogo nikog upoznati na fakultetu ko gospodina Marića, na primjer. Ja sam i upoznao. A dobro, sad se došao u emisiju. U emisiji kod mene svoje vremena. A inače, mi smo zemljaci. Moja majka iz Bijeljine i ja sad živim gospod Marić u Bijeljine. Da, fino. I on prije upoznao mogu. Otvaram tamo centar za ljudska prava i nacionalne manjine Bosne i Hercegovine i ovom prilikom se zahvaljujem gospodinu Miloradu Dodiku i Mići Mićiću koji su me podržali i koji će mi još mnogo pomoći da radim ono što... Evo ja da pohvalim samo ovo pošto ste rekli hrabro živi dalje sa nedaćama nekim i tako dalje. To je jako važno. Mnogi ljudi misle depresivni su pa muka pa problemi, nemaju para. Kaže, ubio bi se, izvršio bi samoubistvo, ali nemam hrabrosti da to uradim.
pogrešno. Nije hrabrost izvršiti samo, nego je hrabrost živjeti sa nedaćama i pobediti nedaće. A kukavičluk je pobeći u samoubistvu. Bravo, gospod Marićev. Život je rinac. Tako je, profesore. Prava definicija. Prava definicija. Dakle, kukavičluk je pobeći u samoubistvu. Ja bih voljela da se malo pokrene što se tiče sad ove nove vlade i svega ostalog. Da se stavi akcenat malo na selo, da se pokrene i da se radi u razvoju sela. Pa ima Krkobabić je sad zadužen, Zorka. Ja sam član nacionalnog tima za preporodila Srbije. Zato što će mnogi pevači mikrofon da zamene motikama sada. Pa trebali su davno pojedi. Mnogi motikama i treba da zamene motikama, jer nisu ni za što drugo osim za motike. A motika... Pa časno je to zanimanje. Časno zanimanje. Čist vazduh, zdrava hrana, voda. Imaćemo mnogo široka tema, ali upravo malo prisutno da profesor... Ja sam član tog nacionalnog tima za preporod sela Srbije. Da, spomenujete čuvene zadruge koje su bile... I dobro je što se pravi ovo ministarstvo za selo. Odlična ideja. Odlična ideja. Je dobra ideja da bi se ja onako baš priključila, eto, kao volonter. Kao volonter. Da. Dobro je što... Ja ne poznajem niko bolje. Ja sam odrasla i znam što treba. Imaćemo vas u vidu. Ali zaista. Jedan deo kulture to vodi Jezdić, Ršumović i tako dalje. Taj deo... Ti domovi kulture što su nekada bili. Ali ovo što je Zoka rekla, ja sam se setila jedne odlične rečenice, ne može se od drške za motiku praviti violina. Vezano za pevače. Naravno, pa nema hleba bez motike. Naravno, ne možemo svi otići da kopamo i svi na selo, ali treba staviti akcenat da se to vrati kao što je nekada bilo. Jeste. Pa jedna država je bogata koliko je selo bogato. Apsolutno. Jer ja pevam svadbe po tim krajevima, po selima širom Srbije. Pevala sam sada više, ne, naravno, zbog ove situacije. I meni je bila tuga iz godine u godinu, kad god odem ponovo, na primjer, ako sam pevala svadbu, pevam krštenje, dobili su dete, hvala Bogu, ogromna je razlika. Sve tone. Tone. I u zadnjih 20 godina je zaista poražavajuća. A onda seljak je bio, sad malo pravimo jedan izlet. A to je zato što svi hoće da budu fancy. I zato što svi misle da je odlično da budu fancy. I svi u Beogradu da budu. Evo, na primjer, koju imate javnu ličnost, Zoko? Koju javnu ličnost poznajete? Evo, svi. Sad ću da uključim i Renata da ispriča svoju priču šta mu se dogodilo u centru Beograda. Znači, a koje javne ličnosti imaš u poslednje vreme da javno izađu na televiziju da kažu da, ja sam devojka sa sela, ja sam rođena na selu, ja potičem sa sela. Danas je to blam ako kažeš u emisiji. Ja pričam od kako znam za sebe da sam čuvala ovce na divčibarama, da sam odrađala. Ja se ponosim. Šta je tu strašno? Dobro, vi ste jedna od retkih koja to potencira. I vratila bi se opet tamo, verujte mi, što ne znači da neću, samo da mi Bog podari još života. Jer ja ne znam, ljudi, šta je ovo. Mi se stidimo ako smo sa sela, to je jadno. Šta se ponose drugo, izgubili smo sve i tradiciju i sve iz tog sela potiče. Jedno poštovanje, porodice, kultura, kaže, sad je uvreda, reće neko, ne, velika uvreda, kada hoćeš nego uvredeš, kaže, ti si seljak. Znate što je zanimljivo? Užas. Zanimljivo je to što te devojke kada dođu sa sela, recimo u Beograd, transformišu se u sasvim nešto deseto. Zaborave sve patrijarhalne nadzore. Većina. Imate izuzetaka. Pa kaže, dešava se to i to je vrlo česta pojava. Apsolutno se slažem. Treba biti obrazovan, ali ima drugih zanata. Ne mogu si u Beograd, ne mogu si na fakultete. Beograd je postao tesan. Lepi, dobri zanati su zaboravljeni, nažalost. I to, profesore, molim vas, imajte u vidu da te dobre stanate da se pokrenu. Naprimjer, ne možda naći dobru Schneidericu, ne možda naći dobru... Tačno. Nema ko da ti skrati pantalone, kvalitetno. Nemaš u Beogradu ko ti skrati pantalone. Ima, već ću ti ja gdje. Jel ima? Ima. Samo da mi je blizu ovde. Pošto ja delam ovde u grubu kepija samo. Ima na Cvetnom trgu, kod je ovce. Ima i bliže. E, da uključimo i Renata u priču, pa ćemo da nastavimo ovo naše. Renato, šta se dogodilo u centru Beograda kada si ti u pitanju, svi mediji su preneli da si napadnut? Pa eto, to je malo duže vremena prošlo, to je bilo 5. ovog meseca. 5. oktobra? Pa da, nisam želao da to nešto sad novine pumpaju, da bilo šta da neko kaže, evo koristim, ne znam u koju svrhu koristim kad mi ne radimo. Da bolo. Da bi se vidio kući. Šta drugi pričaju? Pa dobro, ne, ali kažem, mislim, to bi sad neko pomislio, radi na kampanji. Ne znam koja je kampanja. Evo, Sabor se bliži, možda zbog Sabora, ne znam ja. 5. oktobra, pa video sam sa Vukom i dogovorili se da se vidimo na Vračaru u jednom kafiću i tu je bio Jasmin Mangafić iz Sarajeva i njegova neka deca. Sedeli smo tu, pili, ja se parkirao
ispred neke zgrade gde su bili mnogi automobili parkirani i stao sam na mesto automobila koji je izašao upravo. Naravno, garažno mesto nisam preprečio da bi mogo. Vidio sam da ulaze automobili u garažu, nisam smetao nikom. Povukli se i seli u kafić. Međutim, vidio sam da neki crveni auto je stao. Tu je bila neka svirka automobila. Ja sam se okrenuo i pogledao, to mi je skrenulo pažnju da neko svira. Ja gledam, rekao, da li moj auto ne smeta? Kandid se okreće i kaže, ma ne, tvoj, kakav tvoj, tvoj je ovamo. I onda se taj auto parkirao, ušao iz... pokušao je da uđe u garažu, ušao je, naravno nisam mu smetao, međutim taj auto je zastao. I onda ja vidim, izlazi iz automobila neka devojka, ja gledam, kažem, Kandiću, ovo stoji kod mog auta. Kažem, daj ne lupaj. Ako jeste kod mog auta, to je paralelno. Ja ustajem i trčim ka njoj i pitam šta se dešava, što mi to radiš? A šta je radila? Bilo baš blizu. Pa, ključem žvrca auto. Ja. I sad ja trčim ka njoj i pitam, a zašto? Kaži mi samo razlog zašto meni je auto kasko osiguran. A zašto mi to radiš? I onda ona se razdrala, ona je ušla, prilazila u automobilu, ja pitam zašto mi to radiš? Samo mi objasni, devojko, zašto mi to radiš? I onda njen tata izlazi i kreće. On je fac. Verbalno i fizičko maltretiranje, tu ispred svih. Naravno, bio sam priseban jer mu je tu ćerka, tu mu je supruga koja me non stop mi se žena izvinjavala, molim vas, izvinite, on je malo pripit u alkoholisanom stanju, rekao ako ja u alkoholisanom stanju, ja znam kad sam ja, pripit da nikog ne vređam, ali čemu razlog? I onda je to krenulo ono što si rekla, seljaku i tako, to me nije uvredilo. Seljaku iz Požarevca, ti si taj, ti si ovakav, ti si onak. E, kad je krenulo malo grublje, a onda je krenulo da mi smeta, zato što je bilo i publike koja je bila prisutna iz kafića. Naravno, tu su bile i te sigurnosne kamere. Čujem sad od nekih drugara da je on, kao ja sam ga iščupao iz auta, ja sam njega tukao, ja sam svo vreme držao ruke dole, to su svi videli, ja bukvalno ruku gore nisam digao. Sve što je napravio to nasilje, napravio bukvalno udaram mu po stomaku i tako dalje. Imao sam 2-3 udarca malo jača sa ove strane. To sam odmah otišao u urgentni, tamo su konstatovali da imam spazam tog mišića. A šta ti je rekla ta njegova ćerka koja ti je... Ništa, ona je pokušavala tatu da smiri, što je bilo kulturno i lepo od nje. Nije bilo lepo što je žvrcala auto, ali je... Ona vas poznavala? Ne, niko, ne, ne, ne. Pa to je sileđistu. I on je bio pripitan stanju, oni su ga non stop smirivali, i supruga i ćerka. Nemoj tako, nemoj tako, on je i ćerku gurno čak. I suprugu. Vidio sam da nije u svesnom stanju, tako da nisam ništa pokušavao ni da mu kažem ti bilo šta. Onda hoćeš da ti zapalim auto, hoćeš da te strpam u zatvor, hoćeš da te ubijem, hoćeš ovo, hoćeš ono. To se pričao. Pa da. Pa da, to su te... E sad, naravno, gospodin kad se otreznio, verovatno da je konsultovao svog advokata. Ne, ja sam zvao policiju. Dobro. Zvao sam policiju da dođe na uviđaj, da vide jednostavno, da utvrde šta se desilo, jer ne mogu... Ja nisam znao šta se tad dešava u tom trenutku. Kaže Kandić, pa odmah zovemo policiju, zovi urgentno, jer ti vidiš da te on udaro. Ja onako zbunjen, rekao, zovimo, ajde, zovite onda policija stigla, ja sam objasnio policiju sve što se desilo. Teraj ga do bile bolje. Znači, ne smo ni auto da parkiraš onako normalno. A to sam ja... E sad, dozvolite samo, ja sam bio parkiran u nizu automobila, koji su bili parkirani, tu nije bilo obeleženog mesta. Bez obzira da sam bio i na parking mestu gde on ulazi u garažu. Mogli ste da zovete saobraćajnu policiju. Ima nadležni organ koji može da odnese pauk i da mi odnese auto. Moja šteta je, platim 200 eura i završamo posao. Ili bi izašao da se preparkiraš na inovanje. Ili da se preparkiram ako je kulturan gospodin čovek, a jeste bio kulturno obučen. I vidi se da je jedan iz miljeja malo bogatih ljudi. Ma da, ali... Bukvalno, reč mu nisam rekao, ni njegove gospođi, ni ćerke. Ta ćerka je ključ, verovatno, cele priče. Otac je kao imao potrebu, ako je pripit, da zaštiti ćerku. Tako je, naravno. To je jedna priča, ali zašto je ona to radila, to je potpuno... Da. Znači, ne smiješ i da pitaš zašto ti grebe auto. Super, odlično. A mnogo sileđe. Je li te kontaktirao on posle svega? Ne, ne, očekivao sam da će da me pozove da se izvini kao sav normalan svet, ali nije toga bilo. Terega. Nažalost, pa ne znam koje auto. Ja crveni neki auto, nisam ju... Ferrari? Ne, nije Ferrari. Nije, mislim da je neki Passat od svoje. Je napravila policija uviđa? Jeste. Bila je policija, saobraćena je odredila prekršenu kaznu za te automobili koji su bili parkirani, nisu smetali, ali su bili, mi smo platili odmah kaznu i to je završena priča. Što se tiče saobraćaja. Kamere su najvažnije, kamere su svedoke. Pa, tako je, da. Tu ima i svedoka koji su bili, mislim, sa strane, ljudi koji su gledali, neutralnih ljudi koji su bili tu iz kafića. Sutra dan, naravno, i vlasnik tog lokala je rekao, kaže, pa na šta to liči, ovo je
zgrada gde je 3.500 € kvadrat, mislim, takav čovek da tako se ponaša na ulici malo... Rekao, bio je Pripit, šta sad? A jes ga pitao odakle je on došao? Nisam. U koje dobe dana je to bilo? Nisam, veče, 10 i 15. Uveče, u 10 i 15. Nije neko, valjda bio, rekao, sve belog dana pijan. Neverovatno. Nažalost. Jel, hoće li priča dobiti sudski epilog? Pa naravno, mislim, ja sam sve zdravstvene papire odredio, čak imao sam hematom u uvu. To je verovatno to povuklo to. Aha. A i stres je doživeo i... Pa jesam, kako nisam stres, mislim, to je normalna stvar. Ja nisam znao da, kad me Kandić u trenutku kaže, pa on tebe gurate ili ti čoveče to vidiš, daj uradi nešto. Kažem, pa reko, neću da se tučem, to mu je žena, to mu je čerka, mislim, ružno, nisam ja iz tog milja, nisam ja tu da delim pravdu i zakon, tu je policija. Da, bre, ti si kulturan, miran kolega. Svi znaju da nikad nisi mrava zgazio. Da, jesam nikada. Ja znam toliko godina i... Sreća njegova te nije naišao na Hasana. E pa, Boga mi... Da, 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 da. Hasane, kako bi ti rekao? Dosta sam i tuko ja. Verujte mi, javno go, to znaju svi. Šta? Šta sam ja preživljavao? Stane mi autom i on mi psuje majku i svakake reči. Ja kajem, a zašto? Odem u kancelariju. On namjerno ispiše po autu, isto svrlja. I kad ga uvatim i... Komšija, nisam znao da si ti. Ja ne vozim, ali voze moja familija, moji prijatelji, moji saradnici. Non stop u ovom saobraćaju, meni je, ovo kad je korona, kad je nije vozilo, ja mislim da je bila milina. Ovo kad krenu da voze, svaki dan, svako koji je miran čovjek, on može da se pobije 10 puta dok ide do određenog mesta. Narod je toliko srdit i žensko i muško psuju takve reči da je to van svake pameti. Pa to mora da imaju neke ljudske etike da kažu izvini ako je ovaj pre pošao da ga propusti. Pa i ovako odmah. Pa ja idem pešačkim prošlu noć. Ljudi više nemaju strpljenja. On mene hoće da pogazi. Ja kažem pa dećeš, kaže šta se vučeš? Velika je tenzija. Kaže šta se vučeš? A to je zbog cele situacije. Treba da letim pod auto, rekao je. Ali hajde da se vratimo na ovu priču što smo započeli. Aca Lukas je inače povodom ovog slučaja samoubistva Gileta dao jedan intervju, rekao je da je jedina razlika između zelenaša i banki kamata. Zakonski ti ljudi koji daju pare na kamatu na crno izbjegavaju porez, nisu legalni i tako se obogaćuju. Takođe, 90-ih najveći problem je bio naplata dugova tih ljudi. E sada, upravo kad govorimo o naplati dugova zelenaša, koje su metode prvo kako zelenaš pritiska i kamataš svoju žrtvu? Renato, jesi imao ti iskustva? Ne. Neko nikad, tvojih? Ne, nikad pozajmio novac. Nisam. Jel pozajmioš novac? Ne. Ni prijateljima? Dobro, nije sporno pozajmiti novac. Ne, nisam, daleko toga. Pozajmijem novac, dajem novac. Ali... Ja zaista isto nikada nisam. Ne, nisam imao to da sam ja baš u tolikoj kriznoj situaciji. Supruga mi je dobar posao ima, tako da ukoliko ja zastanem, tu je ona da dopuni to kao sad što se dešava zbog korone i tako dalje. Tako da ja nisam iskustvo da pozajmljujem ja novac, ali pozajmljivo jesam i ima čak i oni koji mi i dan danas duguju. Radi dobrog prijateljstva nekad i oprostiš. Ali vidiš, on je bio jako dobar dečko, kolega, miran. Nikada ne bih rekla da ljudi iz tog sveta, kocke i svega ostalog, i dugova, baš sam bila iznenađena. Ali ja nemam iskustvo, tako da ne mogu ništa da govorim na to pitanje. Da, ali posebno kad neko otvara ugostiteljske lokale, to je jako opasno. Igrom slučaja, naravno, moji roditelji su ceo život bili ugostitelji. Ja znam koliko je teško biti kvalitetan gazda i dobar, kvalitetan i dobar i pravedan gazda prema svima. Zato što sam sama, dobar domaćin, zato što sam sama dete privatnika i znam koje su to borbe da budeš častan, da budeš pošten, a da opet nijedan tvoj radnik ne trpi. To je velika odgovornost i koliko ljudi moraju da paze da što manje pozajmljuju novac i da bolje zatvoriti. Milion puta je bolje zatvoriti lokal, kafanu, bilo šta što imaš, nego da upadneš u tako katastrofalne dugove da ne znaš šta ćeš, kako da se izvučeš iz toga. Kako zatvoriti kockarnicu? E, to ne, to je napravljeno da se lepe kao štiglic na lajmu. Jel sam dobro rekao, gospodin Mariću? Ma jeste, pričate sad to da je novac važan faktor.
Treba napraviti takvu atmosferu da novac nije najvažnija stvar u životu. To je ključ cele priče po ovom satanju. Pa ja znam, nažalost, pre 30 godina živeo sam u Njujorku godinu dana i rekao sam tamo je katastrofa, samo koliko imate para, to je jedino merilo kvaliteta čovjeka. Zato sam se i vratio iz Njujorka i rekao sam samleče nas njegovo veličanstvo, mister dolar, mister evro i tako dalje. Nažalost, ja, mi nismo bili takvi. To je sva muka. Postoji varijanta, evo ovaj povratak na selo, da li se možemo vratiti nekim dobrim moralnim običajima koji su postali već to kod nas u Srba, koji su ostali upamćeni još od Prvog svjetskog rata i taj moral o kome smo pričali, mi smo u krajnjoj liniji pričali smo ovo sad koje je poreklo sa sela, pa cela Srbija je u trećoj generaciji sa sela. Trećoj generaciji, da imate dedu i babu koji nije, on kaže ja sam gradsko dete, ali deka i baka su sa sela i tako dalje i tako dalje. Prema tome, a onda je divno Churchill rekao, kaže, za frak su potrebne tri generacije. Znači, da biste vi došli do nekog nivoa, apropo ovoga što kažete sa sela, pa hoće odmah bude dama ili gospođa ministarka, sad ćemo imati gospođe ministarke. Nema, nema, to kad neko kaže da je sa sela, to treba da bude plus. Kad mi neko kaže da je sa sela, ja znam da ima dušu. Naravno, naravno. Znam da je odrasla sa životinjama, znam da ima dušu, da nije samo pare, daj pare, kao da su sve na svijetu samo pare. Ja smo iz Bijeljine, mi smo iz Bijeljine, i najbolji Sembeljci su ljudi. Mi smo došli iz Bijeljine, ja sam uvijek govorio da imam velike prednosti u odnosu na Beograđane, jer sam se osamostalio od 18. godine života, kad sam došao na studije. Ovo je to, to je to, to je to. Živela, živela i srećna nam bila. Bravo! Divan dan, divan dan, naša je rođen dan nam bila. Živela, živela i srećna nam bila. Živela, živela i srećna nam bila. Ajde da zamislim želju. Znam koju ću želju da zamislim. Znam koju ću želju da zamislim. Jednu privatnu i jednu poslovnu, a vezana je za ovaj projekat. Uspećeš. Idemo. I sad. Bravo. Polako je bravo. Čik da ugasite 30. Joj, hvala vam puno. Ventilator bi trebalo. Sve, sve, sve. Hvala vam puno, ja moram samo da kažem, znam da je vreme za reklame, a ja moram da kažem da mi je mnogo drago da se zahvaljujem mojoj ekipi i da ovaj jutarnji program ne bi bio ovako gledan kao što je u petak bio gledan. Mi smo uzeli 19 šera, poštovani gledalci, zahvaljujući vama u petak. Drugi po gledanosti gde je televizija ispred nas samo za 3 šera bila bolja. Hvala vam na poverenju, hvala mojoj ekipi. Samo da kažem, da se zahvalim Žani, da se zahvalim Peri, da se zahvalim Ani, Jeleni, Loli i Ani, svi Guti koji se pridružio našoj ekipi, da se zahvalim Dači, kamermanu, svima, to je naša mlada ekipa, Guta je najmlađi član te ekipe, samo da vam kažem, koji nam se pridružio, jer nekako mi kako se okupili, sumnjali su, nisu svi verovali u to da mi to možemo i mi smo pokazali ne da možemo, nego da možemo ozbiljno da napravimo da ovaj jutarnji program vikendom bude nešto, bude navika gledališta cele Srbije. I tako ovdje je moglo da piše pored Džak generacije i stub Happy-a. I onda jedan od stubova Happy-a. Hvala vam. Kako? I onda ne menjaj tim koji pobeđuje. Da, da, da. Sve ove ljude što si navrajala, svaka čast. Ali ipak da nije tebe na čelu svega toga. Hvala puno emitovanju, hvala Srđanu, hvala Vanesi koju ja stalno zovem Sanela kad sam u svom delirijumu i tehničkom vođstvu, tako je. I hvala Njegomir tortama, pevačica Merima Njegomir je poslala ovu tortu i njena čerka. Hvala vam puno što ste mislili na mene. Srce mi je puno, znam da sam uradila onda dobar posao u svečarskoj atmosferi, ali ono što je interesantno, meni je ova torta potpuno interesantna, da se ispravi kosmička nepravda, svetska nepravda sa Đakom generacije. To je jedna od emisija Glamour Specijal koja je na našoj televiziji izuzetno gledana i koja se bliži milion pregleda na YouTube-u kada sam govorila o sebi i svojoj životnoj priči, a ono što bih voljela da zaokružimo cijelu ovu priču, pošto smo mnogo tema pokrenuli i Renato nam je bio gost, da se vratimo na ovu temu sela. Hajde da zaokružimo tu priču. Koliko imate osjećaj da danas živimo u svetu lažnog sistema vrednosti, gde se ljudi prikazuju da su jedno na televiziji, a privatno su potpuno drugačiji i drugi? Ja ne pitam. Da, Hasane.
Pa ja sam uvijek bio za selo. Selo nas je odgajilo sve. Mada je, svi iz sela su došli u grad. Mesto da su čuvali svoje korene, ali tako je kako je. Ja sam za selo. Ja vidim sada gospodin Krkobabić već nekoliko godina, u čijoj sam ja partiji bio i još nisam se ni članio u PUPS, pošto sam ja mladi penzioner, svega 9 godina. On je to uzeo da sa selom radi. To je pre nekada Josip Broz Tito, u svakom selu je bila zadruga, ali to je sad novi talas, valjda neki novi sistem. Zorice, stigli smo do kraja. Nadam se da će da napravi. Hitno, torta je fantastična, molim te, posle jedno parče. Sad ćemo u VIP-u da jedemo. Ne, ja mislim da je nama pod hitno potrebna individualna i kolektivna i opšte na globalnom nivou promjena u kom smislu. Krenemo da razmišljamo normalnije, da živimo normalniji život, da cenimo život, porodicu, ljude, prijatelje, sisteme, sve vrednosti. Jer svesni smo da živimo u najlepšoj zemlji i najboljoj na svetu, a to je Srbija. Doktore Jovane, neki recept? Ja samo da kažem, 928. godine još Archibald Rice, koga često sada pominjemo u knjizi Čujte Srbi, napisao: vodite računa o moralu sela. Selo je izvor morala. Pazite, kaže, već su seljanke počele da nose najlonke. Nemojte to da dozvolite. Jer još uvijek to je govorio. Šta će ko reći? Hvala vam puno. Ovo mi je, eto, do sada najljepši rođendan koji mi je započeo ovog jutra. Ono što je važno, moram da kažem gledalcima, da se zahvalim na poverenju, da se zahvalim na pažnji koju ste usmerili na naš jutarnji program ovog petka, subote i nedelje. U petak je zaista jutarnji program bio drugi po gledanosti u Srbiji, sa 19, Šera, Guto. Nisam ti rekao tu informaciju, čekala sam do kraja, da ti kažem. Hvala ti što si me obradovala. A gledalcima ostanite i dalje uz nas. Pišite mi na moj oficijalni Instagram profil Jovana Jeremić Milošević, pošaljite svoje životne narodne priče i možda baš vi budete moj naš naredni gost u jutarnjem programu. Hvala vam na pažnji i hvala na ljubavi koju i mi vama šaljemo i vi to prepoznajete. Ali hvala vam pre svega što ste naša najveća podrška, jer da nema vas ne bi bilo ni ovakvog programa. Prijetno.